naseljena mesta opštine Odžaci uz pomoć Evropske unije gradit će se objekti za socijalno stanovanje. Na javnoj prezentaciji projekta za bolju budućnost u Karavukovu zainteresovani stanovnici su informisani o važnosti pomenutog projekta, lokaciji i budućim korisnicima stambenih objekata koji će se graditi u njihovom naselju, kao i o merama aktivne inkluzije. Mesne zajednice Karavuko planira se izgradnja dva objekta i četiri stambene jedinice. Danas smo došli ovde u mesnoj zajednici i održali sastanak predstavljanje projekta za primajuću zajednicu. To je jedan od prvih koraka koji smo učinili i naš projektni tim je izneo sve činjenice i planove za mesnu zajednicu Karavukovo, tako da su i meštani bili prisutni, što mi je veoma drago, i odaziv jeste bio dobar i naišli smo, mogu da kažem, na veoma prijatne izjave. Projekat za bolju budućnost je finansijski podržan kroz program podrška Evropske unije socijalnom stanovanju i merama aktivne inkluzije koji sprovode Evropska unija i Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge u saradnji sa nacionalnim partnerima. U okviru programa bio je raspisan javni poziv lokalnim samoupravama u Srbiji za podnošenje predloga projekata podrške socijalnom stanovanju i aktivnoj inkluziji, na koji je opština Odžaci uspešno aplicirala i odobrena su joj sredstva za izgradnju 18 stambenih jedinica za 36 korisnika. 15 stambenih jedinica je namenjeno za Rome, a preostale 3 za socijalno ugrožene porodice i žene žrtve nasilja. Stambena rešenja prate i mere aktivne inkluzije koje su obavezna komponenta projekta i podrazumevaju podršku u oblasti obrazovanja i unapređenje zapošljivosti kroz obuku korisnika za određena zanimanja, kao i pristup različitim uslugama socijalne zaštite i aktivan rad sa primajućom zajednicom. Inkluzija nije samo dobiti, nego treba ga uživati u tome. Znači, tu što sam veoma prijatno iznenađen, da ne kažem oduševljen, zato što sam čuo veoma pozitivne stvari od primajuće zajednice, kako imamo stanovi prema romskoj zajednici. Veoma malo mesta sam takve stvari čuo i da verujem da će to biti uspešan, da će možda bude praktičan model kako možemo da realizujemo u drugim delovima opštine Odžaci. Ono što je veoma pozitivno da je opština Odžaci drugi put, znači možemo da pohvalimo opštinu Odžaci što je konkurisala i dobila projekat od međunarodne zajednice za socijalno ugroženu populaciju za udomljenje njihove, znači useljenje u stambene jedinice. Moja uloga je da sagledam situaciju kako je ljudi koji će biti korisnici, primajuće zajednice, da napravimo neke mostove komunikacije i tu sam koristio neki termin da idemo svi u istom pravcu, istom smeru. Kako bi došli do tog termina, znači moramo da sagledamo, da govorimo o problemima, o zajedničkim potrebama, zajedničkim željama, da sagledamo realno sve to, a tu da bdije na dim, znači i ceo projekat, lokalna samouprava i to su neke elemente osnove kako mi možemo zajedno da kažemo da ovde žive ljudi. Suština je da smo svi samo ljudi. Projekat za bolji život finansira Evropska unija i vredan je 769.985 dolara, gde sufinansiranje opštine Odžaci iznosi 15%, odnosno 115.498 dolara. Projekat se realizuje u saradnji sa Housing centrom iz Beograda i Centrom za socijalni rad Odžaci. Osim u Karavukovu, objekti za socijalno stanovanje gradit će se u Bačkom Gračacu i Bačkom Brestovcu, gde će takođe biti organizovani informativni sastanci za primajuću zajednicu kao deo aktivnosti na realizaciji ovog projekta, dok će se izbor korisnika stambenih jedinica izvršiti putem javnog poziva.